Dragi moji, evo jednog starog recepta za izdašnu, jako hranljivu i zdravu poslasticu. Ovo je pita od pšenice. Potrebno je 500 g pšenice u zrnu, 500 g mlevenih oraha, 200 g oraha u jezgru, 200 ml gazirane vode, 200 ml ulja suncokretovog, 400 g šećera, a može i po ukusu, a od začina muskatni orah i vanilin šećer. Potrebno je još 500 g tankih kora za pitu. Pšenicu operemo i skuvamo. Ohladimo pšenicu. Hladnu pšenicu izgnječimo ili sameljemo. U činiju sipamo vodu i ulje i dobro izmešamo. Muskatni orah izrendamo. Tepsiju obložimo papirom za pečenje i u nju stavljamo pitu. Koru rasprostremo i premažemo pripremljenom vodom i uljem. Preko prve kore stavimo drugu koru. Ponovo premažemo. Preko te kore pospemo mlevene orahe da prekrijemo koru. Preko mlevenih oraha pospemo 5 velike kašike šećera. Preko oraha stavimo treću koru. Na koru stavimo pšenicu. Prekrijemo koru sa nadevom i preko nje pospemo 5 kašike šećera. Zatim dodamo muskatni orah i vanilin šećer. Zatim preko toga iseckamo orahovo jezgro na komadiće. Postupak ponoviti dok ne potrošite pripremljeni materijal. Pitu urolamo u rolat i stavimo u tepsiju. Kad su sve urolane, svaki rolat pažljivo iseći na komade. Narezane rolate dobro natopiti preostalom mešavinom vode i ulja. Pitu staviti u vruću pećnicu na 180 stepeni Celzijusa, pečemo oko 40 minuta. Više puta okrenemo da ne zagori. Vruću pitu prekriti pamučnom krpom i ostaviti da se ohladi. Hladnu pitu iseći na komade i posuti prah šećerom. Savršen, zdrav i sladak zalogaj. Prijatno!